povodom prevelikog. A ovo je kao nekakav futuristička banka podataka, što pa to je njegov, mainframe. Mislim, jako je zanimljivo da su oni, ja ne znam zašto, da li su oni seli i rekli, a, znate, 2001. će tako da se, ovaj... Pa nije vrlo lepo, pa da, mislim, to može se... Mislim, opet kao, kao i sve ovaj timski rad, pa onda... Ne, zato što ja razmišljam, možda im se samo nije dopalo da naprave sobu sa gomilom magnetofonskih traka i su rekli, mnogo je dobro ako uzmemo neku kao plastiku pa je prosvetlimo, pa to izgleda lepo. Na primer, mislim, možda, možda nisu svesno radili sve te stvari. Pa dobro, mislim, znaš kako je Ligeti upao soundtrack? Kako? A, čula ga je Kubrickova tadašnja žena, sad sam zaboravio koja od tri, i žena od lika koja mu je radila vizualne efekte, koje su zajedno radile modele vanzemaljaca, koji se nigde ne vide ovde, ovde. Ovo, ali kao naručeni su za film, kao njih dve su pravile desetine modela raznih vanzemaljaca i slušale radio, i u nekom trenutku tu ide Ligeti. I to je ovo, dovučeno momentalno kao nešto što treba da bude u filmu. A ovo je još jedan naš od naših malih načina da ubacimo žene u ovaj kontekst. Ali kao, mislim, radile su na filmu, ali kao samo se ne vidi. Ne vidi, ja sam, što sam se ja uključio sad, ovaj, pa ja. Htio sam da nam pokažeš zadnju sekvencu prolaska kroz zvezdanu kapiju. Ne. Ali dobro, to ću upustiti. Mislim, kad se kaže prolazak kroz zvezdanu kapiju i... I zadnja sekvenca. To počne ovo. Mislim, ovo će trajati 20 minuta priča mi. To je, ovo je jedan od razloga zbog kojih ovaj film kao ostao u opticaju u bioskopima i pored naučne tačnosti, kao nije mu bila poenta da se ovaj, uživa o tome kako ovaj, olovke lete i kako funkcioniše već. Bez sile teže i kako to lepo snimljeno, nego su ljudi dolazili da, da se tripuju na suvo. I ne baš tako na suvo. Ne, idu, to je bio trip na trip breakfast. Pa, da, pazite, to je ipak 68. Znam se, dobijaš, ne znam, ekstazi i gledaš to. Pa radili su to ljudi, a ne sa ekstazijem, nego sa LSD-em, mislim, da, pa, na, na projekcije. A... Ne možeš na ekstazi da gledaš film. Možeš da probaš, možeš da trčiš u bioskopu. Poenta je što je to nešto što je održalo film zapravo u, u, u bioskopima dugi niz godina tokom 70-ih. Osim na kao, mi mislim međunarodno, ne mislim na festivalima kao gde dolaze sudije i kritičari. Nego ne, to je... film je užasno loše prošao u tom prvom svom bioskopskom, u prvoj svoj bioskopskoj inkarnaciji. O Pink Floyd. Jeste. Rekao sam da neće dođem ako puštiš Pink Floyd. Sad je kasno. Sve. Ali nećemo to. Ove, uglavnom... Ne, izvini, Kubrick se isparanoisao od reakcije publike, pa je skratio film za, ne znam, pola sata, pa je i dalje dugačan dva. Pa... Da, inače mi pričamo i dalje o 68. To je era gde su filmovi drugačije živjeli, to je era pre blockbustera. I obično su radili isti dan ili u par dana razlike, premijera bi išla, ne vidim sad karton, ali hvala, ovaj, premijera je išla obično na istočnoj i zapadnoj obali, a onda bi lagano tokom sledeće dve godine išla ka sredini Amerike. I u tom, tom periodu, sledeće dve godine od premijere, film je postao kultan. I kad je producent, to je MGM, shvatio da ljudi i dalje idu to da gledaju, onda su se raspitali zašto ljudi idu to da gledaju, tako da je film na kraju reklamiran kao konačno putovanje, ili na engleskom The Ultimate Trip, što je krajnje dvosmisleno 68. Da, videli ste i u razlici ovih ova dva trailera koje smo pustili. Prvi trailer je sve letelice, put u svemir, uzbudljivo, robot i veštačka inteligencija.
ovaj trailer sa 4K Blu-ray izdanja koji izašao i prekjuče. Deluje kao intimistički horor. Bukvalno kamerni horor u bespuću svemira, što je možda bliže zapravo ovoj realnoj interpretaciji. Pa recimo, ali da ne kažemo da postoji jedna konačna interpretacija, pošto sami autori se ne slažu oko svog čeda, a tu pre svega mislim da je Clark bio optimista, a Kubrick paranoik i pesimista. Pa to da. Kubrick je uvek insistirao na otvorenoj interpretaciji i to je ono što je ugradio ovaj film. Znači... Da. Ono što u suštini ovaj film i dalje čini relevantnim za recimo za razliku od 2010. koja je nastupila tek nekih 12 godina kasnije i kojoj ništa ne fali osim toga što nije 2001. To je ono kao korektan SF film sa ono kao nuklearna opasnost na zemlji, da. Još su manuti opasnost u svemiru, tu se dešavaju stvari akcijaške i nema ovu... Da. Nema ovu dubinu, recimo. Mislim, ne bavi se pitanjima svemira, vaseljene i svega ostalo. Ima glavu i rep, da Tako je. Da. Ovo ima mnogo glava, repova baš i nema. Na momente je smrtno dosadno jer idu ljudi i ćute. I da. Menjaju se slike. To je ovaj... deo onoga zbog čega su ljudi napuštali projekcije, ali ako uspe da vas uvuče u tu vizualnu naraciju, bez dijaloga da vas vodi kroz radnju koje i nema, vi ste se ni upucali, upecali. I to je ono zbog čega ovaj film i dan danas opstaje i na tim svim tim listama i na listama najuticajnijih filma svih vremena, u smislu na to kako su uticali na druge autore. Da, s tim što ja mislim da sam film kao film može i dalje se gleda, zato što je sad možda nikad aktuelnija veštačka inteligencija i posledice koje će veštačka inteligencija i njen razvoj imati na ljudska bića, to jest na... Ovo je prvi ozbiljan, a i na filmu i uopšte možda u fantastici. Tu ne mogu da kažem. Ne mogu ni ja tačno, mislim naći će se... Ali ono što je definitivno je da recimo vi imate jednu Alien franšizu koja ima očigledan problem kako da se nastavi, a da bude kvalitetna. Zato što u Alienu se na tom egzomorfu ili kako se već zove ono što smo mi zvali Osmi putnik. I sad Ridley Scott kaže, znate, ja bih ipak pomerio fokus na opasnost od veštačke inteligencije i ti neki, kako kažem, androidi koji su sve vreme prateći element Alien filmova, sad odjednom dolaze u prvi plan kao nosioci opasnosti po tu družinu koja se suočava sa egzomorfom. Znači, egzomorf polako ide u drugi plan, a u prvi plan dolaze androidi. Inteligencijama imaju svoje planove. Tako je, ista osoba koja je napravila Aliena, napravila je i Blade Runnera i sad se i Blade Runner revampuje, da tako kažem. I opet je sad tu pitanje veštačke inteligencije, kako nju tretirati. A ono što se desilo umeđu vremenu sa Odisejom u svemiru je da smo u neku ruku prestigli sve te vremenske odrednice koje su nam jedan optimista i pesimista zadali i nismo stigli tamo gde su oni mislili da ćemo stići, ali u mnogim aspektima smo stigli do nekih stvari koje oni možda nisu mogli ni da očekuju da će u toj meri biti važne. Znači, mi sad recimo razgovaramo, sad dok mi sedimo ovde, u recimo naprednijim zemljama kao što je Japan i Kanada, se najnormalnije razgovara o statusu seksualnih androida. To i dalje nisu androidi, ali to su neke lutke koje služe za vrlo konkretnu namenu i sad jednostavno je nekako u tom polju se to simuliranje ljudskog bića najviše razvilo, pitan se zašto. Ali to je nešto... Ako ide u detalje o tome, kažem, gledat ćemo u nedelju u 8, pa možemo da nastavimo ovu priču tad. Tako je.
A evo sad nam već kažu da smo preterali sa terminom. Pa onda ćemo ovako bezlučno da krenemo na pitanje iz publike. Kaži, brzo. Njemu je sve super. Da, za razliku od Stephena Kinga kome ništa ne valja, Clark je sve super. Clark je sedeo na Tomskom ostru. On je sve vreme, sedeo na Šilanci, išao da snima. Sve vola. Sve vola. Izvini, ne mogu ima. Ajmo, sledeće pitanje. Ja mogu ja. Pitanje. A mogu se publiku pitanje? Može. Ako ima neko mlađe 13 godina i što mlađe ko gleda film, kako moj film izgleda danas? Odlično pitanje. Evo, možda. Evo, možda. Evo, možda. Ja sam ovde sponzorio ceo život, ono, svaki put bio na televiziji i to mi je zanimalo da je bilo nekako je bio, ono... Koliko imaš godina? 26. Aha, i sviđa ti se? Meni da, u početku bilo mi je teško, zato što, kao što je rekao, ljudi su tamo bili tih i nije bilo dijaloga, bilo to u 80 minuti i to nije bio Star Wars. Ali ono, svaki put se pojavio na TV-u, na pisma, gledao gde pola pronto, čuo sam ono što kad se pitašnjali i obožavali taj film i ono, kad sam, i na kraju kad sam za ono dorastao do svoje 18. godine, tada sam ga na kraju shvatio, ono, kliklo mi je kožu i ja mislim da je apsolutno genijalan film, mislim i daj mi je ono omljen film, da mi je nisim žena. Klasična indoktrinacija. Hvala, ili imaš neko? Mlađi. Ja sam ispod 30, šta? Ne, tebe znamo šta misliš. Neko drugi koga ne čemo. Mogu ja se u vas. Ajde, dalje. Ja sam ga isto, mislim imam 20 godina, gledao sam ga prvi put pre možda 2 ili 3 godine, tako nešto, znači imao sam prilično... Nisi crkao dosade? Jesam. Mislim, u delovima, u nekim, kao kad sagleda kao celina, razumem da je dobar film, ali u nekim delovima jednostavno ne drži pažnju. I ono, otišao bih, ne znam, do WC-a, ne bi ni pauzirao film, vratio bih se kao ništa se nije promenilo. Tako da jednostavno u tom nekom aspektu ovako je za možda moderniju publiku malo... Spor. Spor, da. Mislim, i to je ciljano, ali kao za neka druga vremena. Bićev? Mislim, isto važno pitati, ali ko gledao film u bioskopu? U kinoteci. Što je ziljavo iskustvo da se ne važi. Što nije bioskop. Moj car je na prestu, ali... Kaži. Pa ništa, ja sam ga u kinoteci gledao. Pa to, kao, što je ziljava iskustva za ovo čemu mi pričamo. Ajde. 2010. je bila na prestu, ali mislim da je prva, ali... Ali da, ništa. Za sad toliko, pa kad budu opet nekako nastavićemo. Hvala. Mi smo stigli da treškujemo Nolana, meni je jako žao što nismo treškali Nolana. I inteligencijama... Ugura sam ga koliko sam on. Žensko pismo nedelja, a i na filmu, u mojom filmu je bolje od tvog, također na Beokonu, tako da nastavimo svašta.